Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... 23. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Pratite Strogo lokalno, da li i koliko Staropazovčani čitaju i kako funkcioniše Narodna biblioteka Dositej Obradović posle 140 godina, samo su neka od pitanja o kojima razgovaramo sa mojom gošćom, Dragana Miloš, direktorka Narodne biblioteke u Staroj Pazovi. Dobrodošli. Evo, odmah na početku, 140 godina značajan jubilej biblioteke, pa da nas podsjetite kako funkcioniše danas ova ustanova. Hvala na pozivu, pre svega, i da se zahvalim Radio Televiziji Stare Pazove na divnoj saradnji koju stvarujete sa bibliotekom. Pratite sve naše aktivnosti, tako da ujedno doprinosite promociji biblioteke i uopšte knjige. Biblioteka Dositej Obradović Stara Pazova je najstarija kulturna institucija na opštini, možemo reći i u ovom delu Srema, i retko koja biblioteka koja u Srbiji može da se pohvali sa skoro vekom i pom postojanja. 12. jula 1878. godine osnovana je prva čitaonica kao preteča današnje biblioteke. Vremenom su se osnivale, kratko radile i prestajale da rade srpska čitaonica, slovačka čitaonica, čitaonica Srba zanatlija. Međutim, današnja biblioteka praktično baštini sve knjige tih čitaonica. Tako da je 70. godina prošlog veka objedinjen taj fond i stvorena matična biblioteka. Ime Dositej Obradović biblioteka je ponela 1973. godine. Recite mi, koja su to odeljenja koja funkcionišu u okviru biblioteke? Centralna matična biblioteka u Staroj Pazovi danas polaže sljedećim odeljenjima. To su odeljenje za prijem i katalošku obradu, odeljenje za odrasle sa čitaonicom, odeljenje za decu sa čitaonicom. Imamo naučno i zavičajno odeljenje, potom imamo odeljenje za strane jezike i svakako služba za opšte administrativne i finansijske poslove. U svakom delu opštine, praktično u svakom selu, imamo ogranke. Najveći u Novoj Pazovi, potom imamo Vojka, Belegiš, Surduk, Novi, Stari, Banovci. Praktično su knjige svima dostupne, čak i onoj deci, da kažemo, čitaocima na selu. E sad, ono što je bitno, kako funkcionišu te prostorije, odnosno kakvi su tehnički uslovi same biblioteke, da li je nešto od prostorija prošle godine renovirano, da li se nešto planira ove godine, kakvo je tu stanje? Stanje je bilo najkritičnije u ogranku Belegiš. Tamo smo i u saradnju sa opštinom i mesnom zajednicom Belegiš uspeli da skoro kompletno adaptiramo taj objekat. Što znači da smo zamenili plafon, sređen je krov, okrečeno je, nabavljene su nove metalne police. Samo moram reći, bilo je jako velikih poteškoća zimus, s obzirom da je biblioteka u Belegišu povezana na grejanje sa školom koja je isključena zbog renoviranja, tako da smo imali izvesnih poteškoća uprkos našim nekim alternativnim rješenjima oko grejanja. Da li sada taj ogranak funkcioniše? Taj ogranak sada funkcioniše, ali do zime moramo rešiti problem grejanja na ozbiljnijem nivou. U ogranku u Staroj Pazovi, ako se ne varam, pomenuli ste Belegiš, ali u ogranku u Staroj Pazovi je nešto renovirano, pa čini mi se i u Novoj Pazovi. Tako je. U Staroj Pazovi smo krajem godine uspeli da sredimo dve kancelarije. Zamenjen je dugogodišnji tison, okrečili smo, stavili smo novu rasvetu, tako da su sada dve kancelarije jako dobro sređene. Takođe, osvetljenje je kao krucijalan problem biblioteke u Staroj Pazovi. Tako da bih se time pozabavila u toku ove godine, jer su odeljenja prilično velika i zahtevaju velika ulaganja što se tiče zamene samih lampi i kompletnog osvetljenja. Eto, pomenuli ste, mi smo pratili negde kako su radovi tekli u Belegišu, svakako ćemo pratiti kako čitaoci reaguju sada na novi prostor, jer njim najbitnije je da se oni osjećaju prijatno, ali kao što ste i pomenuli da je jedan od najvećih ogranaka u Novoj Pazovi je sad... Taj ogranak, odnosno te prostorije u Novoj Pazovi, nailaze na nefunkcionisanje, odnosno nailazite na brojne probleme kada je u pitanju ogranak u Novoj Pazovi. Da mi kažete šta se konkretno po tom pitanju radi i šta je tamo najveći problem i da li postoji neko rešenje u narednim mesecima, godinama da se to napokon reši? Ogranak u Novoj Pazovi je zaista dobro posećen ogranak, uprkos svoje nereprezentativnosti i neuslovnosti. Praktično se nalazi u jednom delu kod fudbalskog terena koji podseća više magacin, kao da je magacin. Od 2003. godine je
Lokacija biblioteke je razdvojena s obzirom da nam je dečje odeljenje na centru, a odeljenje za odrasle je smešteno malo, da kažem, udaljenije i zabačenije od centra. To je prilično jedan veliki hendikep za samo mesto. M je neugledno, M je nereprezentativno, prosto se broj čitalaca, moguće se reći, i prepolovio. Prošle godine je ulagano u taj prostor, s obzirom da je prokišnjavalo, tako smo te rupe sanirali na samom plafonu i krov je tada pretresen. Prosto uvek postoje određeni problemi koje rešavamo usput, ali to su bile, da kažem, malo veće investicije. Dečije odeljenje je od 2012. u novom prostoru na samom centru i ono prilično zadovoljava uslove i lepo je srećeno. Ja se nadam, što se tiče Nove Pazove, da će izgradnjom gradske kuće preko puta Doma zdravlja u Novoj Pazovi biti obezbeđen prostor za biblioteku, kako i dolikuje, da se objedinje odeljenja sa čitaonicama. Mi se iskreno nadamo da ćete uspeti u tome, s obzirom da negde, hvala Bogu, pa bar deca ne moraju da pešače daleko da bi došli do knjige. Kada govorimo o književnom fondu biblioteke, s obzirom da ste i vi relativno novi na tom mestu, ajde da kažemo, da li je zadovoljavajući taj književni fond, odnosno da li je tokom protekle godine on uvećavan? Da li ste uspeli da uradite nešto po tom pitanju? Fond biblioteke je u prošloj godini uvećan za 4220 knjiga. Od tog broja mi smo kupili 1148 knjiga. Jako puno dobijamo na poklon knjige od pojedinaca. U tom smo dobili oko 1500 knjiga. Otkupom Ministarstva kulture Republike Srbije, to je inače praksa koju ministarstvo dugo godina već provodi, biblioteke praktično dobijaju spisak naslova sa kojih vršimo odabir knjiga i tako smo pribavili oko 1571 knjigu čija je vrednost 870.000 dinara. Biblioteka izdvaja sredstva za kupovinu knjiga u iznosu do 600.000 dinara. Sada knjižni fond broji oko 168.000 i preko, tako da je to 3707 knjiga više u odnosu na prethodnu godinu. Svakodnevno se svakako snabdevamo i dnevnom štampom, a moram pomenuti da pored Ministarstva kulture i pokrajinska vlada obezbeđuju određena sredstva za kupovinu knjiga. To su konkursi na koje se prijavljujemo. Prošle godine smo u dva navrata dobili ukupno 123.000 dinara. Sad ste pomenuli jednu interesantnu stvar, pored pokrajinske i republičkih nivoa vlasti, ima li pojedinaca u Staroj Pazovi koji dođu da doniraju knjige? Ima, jako puno. Evo, upravo sam pomenula brojku od oko 1500 knjiga. To je praktično više knjiga nego što smo i mi sami kupili. Prosto ljudi imaju puno knjiga kod kuće koji im zauzimaju prostor, tako da radi su i dobrovoljno donose knjige, prosto sami nam se javljaju i sami donose. Ja im se i zahvaljujem ovom prilikom, s obzirom da su učesnici u ovoj, da kažem, velikom poslu nabavke knjiga. S obzirom da imamo biblioteke na celoj opštini, jako je teško pokriti sve ogranke sa dobrim naslovima. Ogranci su nam u tom smislu prilično malo na margini što se tiče nabavke knjiga. Najbolje su snabdevene Stara i Nova Pazova. Ali u krajnjem slučaju, ako nekome zatreba neki naslov u Belegiš, on može doći tako do Stare Pazove. Tako je, naša članska karta važi na celoj opštini. Ono što treba reći, a što sam sasvim siguran da ste vi posvećeni tome, jeste dobra saradnja sa ministarstvom, sa pokrajinom. Ajde da nam kažete po strukturi, šta je najviše nabavljeno što se tiče tih naslova? Pa među nabavljenim knjigama to je svakako prednjači grupa koja se tiče književnosti i jezika. To je zapravo oko 58% ukupne nabavke knjiga. Također knjige za decu broje oko 25% ukupne nabavke, ostale struke zastupljene su oko 20%. To se tiče društvenih nauka, istorije, filozofije sa psihologijom. Svakako se trudimo da izađemo u susret željama naših čitalaca. Tako da svakodnevno izlaze novi aktuelni naslovi i praktično svakodnevno kupujemo naslove beletristike ili knjiga za decu. Onda možemo reći da se ne može desiti da dođemo po neki naslova da ga nema, jedino ako u je... U principu malo kasnimo, s obzirom da je procedura oko nabavke, isplate i samog, da kažem, slanja knjige od izdavača do biblioteke, tako da neki period prođe u odnosu na sam dan objavljivanja nekog naslova. Ono što treba možda reći, koliko je biblioteka, evo, tokom prošle godine dobila novih čitalaca, što nam možda govori u tu ruku da je nekada biblioteka u Staroj Pazovi zaista imala dobru čitalačku publiku. Da li je danas tako? Evo, ajde da se osvrnemo na prošlu godinu.
ne možemo reći da je loše. Prosto, era je interneta, tako da trudimo se da zadržimo naše čitaoce. Prošle godine imamo upisanih 4953 čitalaca, od toga je oko 1847 upisano u Staroj Pazovi, što je oko 200 više u odnosu na prošlu godinu, a u Novoj Pazovi je upisano 1538, to je 110 čitalaca više u odnosu na 2017. Ostali ogranci nam pokrivaju onaj broj od oko 1500 ostalih upisanih članova. Opravdanim su se pokazale upravo akcije porodičnog učlanjenja kao i besplatni upisi za pojedine kategorije stanovništva koje nam doprinose da imamo, da kažem, veći broj upisanih članova. Evo, recimo, sada je 23. aprila, Dan svetske knjige, upisano oko 70 ljudi u Staroj Pazovi, a oko 84 u Novoj Pazovi. To je dan kada mi besplatno upisujemo čitavce. Recite mi sada što se tiče samih cena učlanjenja. Kakvo je stanje tu, da li su cene povećavane u ovoj godini i ko ima pravo na besplatno učlanjenje? Članarine za 2018. su malo povećene, tako pojedinačna članarina iznosi 700 dinara, kolektivni upis 600 dinara, deca od 2. do 5. razreda 200 dinara, od 5. do 8. 300 dinara, penzioneri 400. Mi nemamo, da kažem, popuste na članarinu, ali imamo pojedine kategorije stanovništva koje upisujemo besplatno. To su, znači, nezaposlena lica, deca nezaposlenih roditelja, preškolci i prvaci, stari od 65 godina, darodavci značajnih i vrednih naslova. Također imamo određene dane u godini kada besplatno upisujemo članove. To su 23. april, 14. decembar i tokom meseca oktobra za vreme trajanja sajma knjiga. Hvala Bogu, pa nećete odbiti ni jednog čitaoca koji dođe, a jeste, prosto on nije član. Ima dobru volju, prosto nekad se desi da neko nema mogućnosti, prosto ga upisujemo besplatno. Što se tiče starosne strukture, da kažemo, svih onih koji žele da slobodno vreme provedu uz knjigu, koja je to starosna struktura i gde se najviše čita? Svako od ovih skoro 5000 upisanih članova prednjače 10 do 14 godina. Praktično oni pokrivaju 58% naših ukupno upisanih članova. Studenti i srednjoškolci oko 11%, penzioneri 7%, a ostale kategorije oko 23%. Možemo se pohvaliti, recimo, da u ograncima, Novim Banovcima i Belegišu broj upisane dece praktično dosegao do oko 80%. Najviše se čita u Staroj i Novoj Pazovi. Logično, najbolje su snabdevene i prostorno i u pogledu fonda knjiga. Tako da možemo se pohvaliti da je u opštini pročitano prethodne godine preko 74.000 knjiga, što su pretežno dela književnosti i dečije literature. Rekli ste mi sad da i studenti imaju, da su dobro snabdeveni. Da li studenti i dolaze u biblioteku? Da li spremaju možda ispite? Tako je. Studenti uglavnom koriste knjige, da kažem, naučnog odeljenja, s obzirom su to knjige koje se ne iznose iz biblioteke i koriste ih za izradu seminara, tako da jedan deo dana provedu u biblioteci. Tako da, ukoliko su kod kuće, ne moraju da idu ponovo za Beograd ili Novi Sad, pa tamo da se snabdevaju dobrim naslovima, već mogu to. U slučaju da nešto i nema kod nas u biblioteci, postoji međubibliotečka pozajmica koju mi ostvarujemo sa drugim bibliotekama, tako da neka knjiga vrlo lako i brzo dođe do nas u slučaju da je mi nema. S obzirom da su Slovaci naseljeni u opštini Stara Pazova, kako stojite sa literaturom na slovačkom jeziku, odnosno da li i ovoj nacionalnoj manjini izlazite u susret kada se govori uopšte o naslovima koje ne mogu pročitati na svom maternjem jeziku? Fond na slovačkom jeziku se nalazi u Staroj Pazovi. Imamo oko 7651 knjigu. Prošle godine smo nabavili oko 59 knjiga. To nije neki značajan broj. Uglavnom dobijamo na poklon i od samih književnika Slovaka koji nam dolaze na književne večeri u goste, a također i od prevodilaca sa kojima sarađujemo. Praktično ta mala nabavka uslovljena je upravo i manjom tražnjom samih naših čitalaca na slovačkom jeziku, jer prosto i oni više uzimaju naslove na srpskom. Dečije odeljenje, evo izvinite, je dobro pokriveno recimo sa lektirama na slovačkom jeziku. Ono što nas zanima, rekli ste mi da je negde oko 74.000 naslova prošle godine pročitano. Koliko je to posetilaca, koliko je tokom godine, prošle godine bilo posetilaca u biblioteci? Da, posetilaca je bilo
možemo se pohvaliti u svim ograncima oko 48.000 poseta. Korišćeno je preko 10.000 novina i priručnika, dato je preko 5.000 informacija što mailom, što putem telefona, korišćenjem interneta. Tako da biblioteka Dositej Obradović zaista može pohvaliti brojem pruženih bibliotečkih usluga. U vezi sa tim moram pomenuti da ove godine otpočeo sa radom i naš novi sajt www.bibliotekapazova.rs, upravo kao vid doprinosa širanja tih svih informacija u vezi sa aktivnostima biblioteke. Što znači da se o svemu ovome o čemu mi sada pričamo mogu informisati tako je putem sajta. Tu najavljujemo naše programe, tu postoje osnovni podaci oko svih ogranaka i kontakti, tako da tek je sajt zaživeo, tako da nadam se da će biti više tema za ažuriranje. Također, ja sam siguran da putem sajta i putem maila mogu i uputiti neki predlog ukoliko žele da bude tako neko je, u tako gostima. Tako je, slobodno, prosto su sugestije pa i kritike uvek dobrodošle. E sad kad smo već kod toga da pominjete predloge, sugestije i tako dalje. Prošle godine je bilo veliki broj aktivnosti koje ste realizovali, upravo organizovali čitalačke večeri, a među njima je bila i Vesna Dedić, ako se ne varam, i ona je izazvala veliku pažnju Staropazovčana. Ona je samo jedna od gošći koja je tokom prošle godine. Ja sam siguran da spremate i za ovu godinu neko iznenađenje s obzirom da je veliki jubilej. Ajde samo da nam kažete kako su reagovali čitaoci kada je Vesna Dedić bilo u poseti. Vesna Dedić uvek aktuelna književnica i novinarka, prosto je privukla veći deo ženske publike. Ne mogu da kažem, bilo i muškaraca koji su čak interaktivno učestvovali u konverzaciji sa njom. Biblioteka je, mogu reći, bila i možda do tad najbolje posećena. Ona je prilično raspoložena za saradnju, objavljuje novi roman u toku leta, tako da ja verujem da ćemo je opet ugostiti u vidu promocije njenih novih romana. Ove godine smo imali i Jelicu Greganović, tako da mi se zaista trudimo da izađemo u susret željama čitalaca. Praktično su to više želje čitateljki, s obzirom da one pretežno čitaju te knjige. Je bilo teško doći do Vesne Dedić? Ne, apsolutno ne. Prosto su svi raspoloženi za komunikaciju i dogovor oko saradnje, tako da u toku ove godine mislim da ćemo uspeti da još nekog, da kažem malo aktuelnijeg, dovedemo kudan kao gosta, ali s obzirom da nas čekaju pripreme za jubilej, vidjet ćemo u kom periodu bi to moglo biti. E sad kad ste pomenuli taj jubilej, ja ne bih da preskočimo, verovatno i vi planirate, pa su negde u najavama, mogao sam da pročitam, da će septembar biti mesec kada se organizuje neki centralni događaj. Da li sada imate neki okviran plan kako će to izgledati i šta bi to moglo da bude? Planirali smo da ta centralna manifestacija bude upravo krajem septembra, s obzirom da 12. jul kao datum osnivanja je zbog godišnjih odmora, da kažem, malo neadekvatan. Planirali smo eventualno da proslavimo to u pozorišnoj sali uz odgovarajući propratni program, tako da tek ovih dana ćemo sesti da osmislimo čitav program i koncept i da vidimo koje bi to mogli autori ili besplatnici da nam dođu u goste. Znači, ljubitelji pisane reči, eto, imaće priliku da uživaju krajem septembra. Čitaoci naši najverniji, gosti, mnogobrojni, tako da nadam se će biti lepo i svečano kao što dolikuje ustanovi. Jel osjećate odgovornost, s obzirom da ste relativno novi na ovom mestu, a upravo vam se dogodio sad ova godina i jubilej, da li ste tu malo u nekoj bojazni da će to možda biti? Jeste jako velika odgovornost i praktično trema, s obzirom da se susrećem sa 140 godina postojanja ustanove kulture. Zaista velika odgovornost, pritom toliko puno ljudi je prošlo kroz samu biblioteku. Žao bi mi bilo da zaista nekog ne pomenemo, iako će to biti jako velik posao. U tome će nam naravno verovatno pomoći i vaša radio televizija, tako da nadam se da ćemo zajedničkim snagama uspeti da objedinemo taj neki život biblioteke u tom nekom, da kažem, kraćem programu koji budemo pripremili. E sad, ono što je možda lepo da uradimo ovom prilikom je sad da pomenemo sve one saradnike sa kojima vi svaki dan se viđate i sarađujete. To su upravo zaposleni u biblioteci. Oni se susreću sa jednom novinom koja traja, a to je upravo, da kažemo, COBIS sistem, ako sam dobro izgovorio. Koliko posto literature je uneto u taj sistem? I ajte, ako možete samo da nam objasnite za običnog, evo, slušalca ili gledalca koji sada prati ovu emisiju, šta je zapravo ovaj sistem, šta on omogućava svima onima koji čitaju?
Da, COBIS je praktično jedan program koji možemo svi da koristimo, da pratimo prosto naslove i gde ih možemo naći u kojim bibliotekama. To je kooperativni online sistem koji prosto povezuje jako puno biblioteka, čak mislim i u inostranstvu da možemo pronaći odgovarajuće naslove i prosto evo pre neki dan je jedan čitalac došao, već se uputio preko COBIS-a i ja sam ga pitala, jel vi sigurno znate da mi imamo tu knjigu? Da, kaže, naravno, pročitao sam na COBIS-u. Tako da naši čitaoci se zaista i služe COBIS-om. To je program koji u Staroj Pazovi funkcioniše manje više s obzirom da zahteva odgovarajuću tehničku opremu koju mi tek planiramo da kupimo, ali je fond, što je najbitnije, unet preko 98%. U Novoj Pazovi smo imali problem, tu smo tek od prošle godine krenuli ubrzani unos jedinica fonda kroz COBIS, tako da je uneto nekih 28%. Kažem, ovaj program se vezuje za kupovinu bar kod čitača, štampača. Prosto je neophodna ta neka tehnička podrška koju mi izdvojili smo sredstva za ovu godinu da kupimo makar deo. Znači, praktično, čitalac dođe, sedne za kompjuter, u kobi sistemu ukuca naslov i on može da vidi da li je to ta knjiga, taj naslov, u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, Belegišu, u Vojki. Da, da, da. Čak i u drugim bibliotekama, da li u Narodnoj biblioteci, u Beogradu ili u Gradskoj biblioteci u Novom Sadu, tako da prosto ove biblioteke su povezane i na taj način može da prati gdje bi mogao naći traženi naslov. Evo, čuli smo da se radi na i dalje na unošenju u COBIS sistem. Ono što treba reći, a što možda ne znamo dovoljno, jeste saradnja sa Ruskim domom, ako se ne varam, i tu je formiran ruski kutak u biblioteci. Čemu se konkretno radi? Prošle godine naša ideja je bila da otvorimo jedan ruski kutak upravo za ljubitelje ruske literature i književnosti. Ruski dom je jako lepo raspoložen za bilo koji vid saradnje. Praktično su nam odmah poklonili nekih 140 knjiga. Mi smo to izložili u našoj biblioteci, pripojili smo i sa našim knjigama na ruskom jeziku, ali zvanično još uvijek nismo otvorili taj ruski kutak s obzirom da ljudi iz Ruskog doma su prilično zauzeti. To je u principu raspoloživo kod nas u biblioteci, ali očekujemo i priliv novih knjiga od njih. Da li planujete možda da malo ozvaničite to otvaranje? Da, ja sam zaista planirala to bude na jednom većem malo nivou, s obzirom da prosto se promoviše i sama ustanova i opština, tako da sve zavisi od raspoloživosti, da kažem, rukovodeće kadra iz Ruskog doma. Jubilej je dobra prilika, odnosno ova godina je dobra prilika da to uradite baš u ovoj godini. Da mi kažete sada, što se tiče ove godine i narednih nekih meseci, jel možemo da očekujemo neko novo ime, neko poznato ime što se tiče gostovanja? S obzirom da sada već kreću periodi godišnjih odmora, nama je prilično leto malo slabije što se tiče aktivnosti. Onda nam idu, kažem, pripreme za jubilej koji nas čeka, tako da možda ćemo u okviru jubileja i te proslave angažovati se da dovedemo nekog poznatije, s obzirom da oni zahtijevaju malo veće honorare, tako da moramo da, kažem, budemo obazrivi što se tiče raspoloživosti sredstava. Da, da. Za sada nemamo ništa da kažem ugovoreno, osim nekih tekućih književnih večeri. Oni se ugovaraju prilično dan za dan, bukvalno. Tako da nemamo sada neku najavu nekih, da kažem, autora i književnika. Ili iskoristim priliku, evo, pri samom kraju emisije, da mi kažete, ukoliko neko nije član biblioteke, sve što treba da ponese kako bi se učlanio, sem, da kažemo, te sume novca koje ste pomenuli, je šta? Dobra volja. Dobra volja. Prosto koleginica će uzeti ime, prezime, telefon, znači dobija se članska karta bez ikakvih, naravno, procedura. Sam proces učlanjenja ne traje dugo. Ne, apsolutno ne. Evo, prilike je da apelujemo na sve one koji nisu članovi, da baš u godini ovog značajnog jubileja dođu. I, recite mi sada, vi ste relativno novi na ovoj funkciji, pa samo za kraj, šta vi volite da kad ste kod kuće sami uzmete da pročitate? Upravo sam završila roman koji, kriminalistički roman, prosto žan koji ja nisam mislila da ću moći da čitam, ali sam ga pročitala prilično brzo, tako da ja sama otkrivam nove žanrove koji me interesuju. U principu su to beletristički romani, prosto nešto relaksirajuće.
Mi nama preostaje da vam se zahvalimo što ste izdvojili vreme i mi ćemo naravno pratiti samo obeležavanje ovog značajnog jubileja, ali i sve one aktivnosti koje organizujete i realizujete, s obzirom da smo čuli da su deca negde najveći korisnici biblioteke u Staroj Pazovi i svim ograncima. Vama hvala na pažnji, nama preostaje da zakažemo novo druženje, do tada ostanite i dalje uz naš program. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.